Come critico? Voditeljka Slađana Tomašević već godinama je zaštitno lice jedna od najgledanijih emisija Beogradske hronike. Hroniku gledaju i oni koji baš i ne zanima gde je pukla cev i koji kraj će ostati bez struje, jer je tu voditeljka u miniću sa sjajnim nogama. Slađana mi je otkrila da, uprkos uvrženom mišljenju, ne bira ona šta će da obuče. Ti si bila sad sa mnom dobro u šminkernici. Videla si da moje šminkanje traje 10 minuta. Moje oblačenje traje još kraće. Ja siđem dole i imam jednu kombinaciju, koju ne biram ja, nego bira stilista RTS-a. Ja to obučem i siđem dole u studio. Ja kapiram da se ne nose stvari koje ti loše stoje, a meni to loše stoji. Priznala nam je da čita komentare o sebi, ali i da je shvatila da svako ima pravo na mišljenje, ma kako ono bilo. Čitala sam neke komentare na svoj račun i onda sam shvatila da koliko te žene pogrešno mene doživljavaju. Pa koliko, uopšte nisam ja. Te ova prepotentna, uobražena, ovakva, onakva, šta misli. I mene to, mogu ti reći, mnogo pogodilo. I od tog trenutka sam rešila da se više stvarno manem toga. Verni gledaoci su pažljivim praćenjem emisije ustanovili kada je nosila najkraću suknjicu. To je bilo kada je gost bio nekadašnji skijaš Alberto Tomba. U vreme kada ja ne znam ni da li sam radila uopšte ovaj posao, Alberto Tomba je bio vrlo ozbiljna zvezda. Nemam pojma koja je dužina suknje bila tada, ali se sećam da je moja želja velika bila da upoznam Tombu. Mislila sam da je on jedan ozbiljan, ovako razvijeni frajer. Kad sam ga videla, ostala sam razočarana, to ću ti odmah reći. Džabe, suknjica i džabe sve. Zanimalo nas je i da li je neko od gostiju bio dovoljno hrabar da je pozove da izađu. Moji gosti sa mnom nikada ne prelaze tu granicu dobrog ukusa. Među njima se neki izdvoje, pa mi možda postanu prijatelji posle toga, ali ja nemam to iskustvo. Ne mogu ti kažem da imam nešto protiv. U očuvanju vitke figure Slađi osim genetike pomažu i vežbe. Ja imam svog trenera, dakle, teretana, mislim, kompletno. Najviše me muči na treninzima, onim klasičnim, teretana je još super stvar. Kako izgleda klasični trening u parteru. Ukoliko sretnete Slađu van televizije, sve su šanse da je nećete prepoznati, jer ona zapravo ne voli štikli i šminku. Privatno se vrlo retko šminkam, skoro nikada. Najviše volim da nosim farmerice i volim da sam u, ne znam, baletankama, patikama, čizmama. Volim da sam u ravnom zato što mi negde najvažnije mi je tu udobno. Za Mondo TV, Marija Atanasković.